Максимович. Хоче ви наче крити се прий по залюблені. Врло радо. Почала сам санјати о љубави, приželjkivati да се заљубим, отприлике кад сам била у ваше доба. Али сам се заљубила тек негде око матуре. То је у време кад сам била већ зрело биће, пуна живота у себи. И сећам се, у то време сам била најосетливија за лепоту, била, чини ми се, најплеменитија и кадра за врло велике жртве.